nastavku jutarnjeg programa pričamo o mini sajmu turizma Crne Gore, na kome će posetioci moći da čuju sve ono što ih zanima ukoliko putuju u Crnu Goru. Moja sagovornica na tu temu je Vanja Kovačev, koja je organizator ovog sajma. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Danijela, hvala na pozivu. Pa evo, dakle, kada se otvara ovaj sajam, kada će svi oni koji su zainteresovani moći možda da ga posete i šta će imati prilike da vide na njemu? Evo ovako, sajam će trajati mini sajam, kako obično kažemo, pošto ovo je jedna u nizu manifestacija koje imaju jednu zemlju u fokusu, pa onda to obrađujemo da li kroz temu turizma ili gastronomije ili dizajna, kao što je to bio slučaj sa Italijom, recimo u martu je bio jedan dan posvećen italijanskom dizajnu. Tako da menjamo zemlje, menjamo teme. Ovoga puta je zemlja, odnosno ambasada Crne Gore, bila jako zainteresovana da turizam ove lepe zemlje bude prezentovan u najposećenijem shopping centru ovde kod nas u komšiluku. Ušće je na neki način postalo mesto susretanja, mesto na kome se nađete da s nekim popijete kafu. Mnogo je to više od tržnog centra i upravo je tu ideja da ono što treba da se kaže, ono što treba da bude što vidljivije, da se radi na takvim prostorima kao što su shopping centri. Da li mi to volimo ili ne, pa mislim, ima različitih mišljenja. Ranije smo promocije radili naravno na Trgu Republike ili bilo gde na nekim javnim prostorima, sada su shopping centri postali zgodno mesto za to. Tokom dva dana, 30. juna u petak i 1. jula u subotu, u vremenu od 10. ujutru do 10. uveče biće postavljen na glavnom trgu u Ušću jedan mini sajam. Ideja je bila, kako u stvari ambasada to nekako fino osmislila, da oni koji prolaze, šetaju kroz shopping centar, ukoliko planiraju putovanje u Crnu Goru, imaju mogućnost da se raspitaju o tome kako da dođu u tu zemlju, pa je tu naravno avioprevoznik te zemlje, šta im je ono sledeće jako važno, a i vi sami znate, svi koristimo komunikaciju, svi koristimo mobilne telefone, pa kakvi su uslovi telefoniranja u roamingu kada smo dole, stoga i telekomunikacijona nacionalna kompanija tamo prisutna. I naravno, velika nam je čast što će tu biti predstavljena nacionalna organizacija, turistička organizacija Crne Gore, koja će, nadamo se, sa puno promotivnog materijala i naravno korisnih informacija moći prisutnima da Crnu Goru kao turističku destinaciju približi. Tu će naravno biti i vina iz te zemlje, biće nešto malo da se gricne, nešto malo da se proba, čisto da nekako te... Da se dočara duh. Tako je. Kakva je hrana u toj zemlji i biće naravno dosta aktivacija, to se tako sad moderno kaže, za svakoga u porodici. Biće nekih zabavljača, biće naravno face paintinga, mogućnosti da se slikate ispred nekih, sad se to zove selfie ram, jel? Pa te sve neke stvari vezane za social media će biti onako malo interaktivnije nego što smo inače navikli. I biće naravno, kao i uvek tokom ovih manifestacija, da kažem, tokom dana, a to je ovog puta petak popodne u 5 časova, jedna ceremonija otvaranja, da kažem svečana, gde ćemo imati predstavnika nacionalne turističke organizacije, njihovu direktorku iz Crne Gore, predstavnik ambasade, obično to bude ambasador, vidjet ćemo od brojnih obaveza ko će doći iz ambasade i imat ćemo jedno muzičko iznenađenje. Aha, možda mogu da otkrijem, ali možda bi mogao da ostane, da kažem, element iznenađenja. Mislim, Ušće je toliko blizu, tako da ja se nadam petak popodne. Nije loše popodne, da otkrijete, ako već znate kojem i smijete da otkrijete, nije loše da kažem. Ja bih ostavila kao iznenađenje. Sigurno omiljena jedna muzička destinacija, u tom smislu neko ko je omiljen među Beograđanima, poznat i u Crnoj Gori, i neko ko, ajde da kažem, srađuje sa decom. To neko ostaje malo iznenađenje. Šta ono što su najčešće pitanja kada Crna Gora, kada se radi o Crnoj Gori kao destinaciji za letnji odmor? Tokom ovih nekoliko meseci izuzetno uspešne saradnje i kompanije Core Media Communications i svih nas koji smo sarađivali sa Crnom Gorom, odnosno nacionalnom turističkom organizacijom, oni kažu da danas je u principu sve u Crnoj Gori na svom mestu kako treba i da je Crna Gora ovogodišnje, recimo njihov moto je uvijek drugačija. Meni se jako sviđa taj njihov moto, zato što je u Crnoj Gori sada turizam zaista na visokom nivou i ono, kako bih rekla, što će sigurno biti interesantno posetiocima, će biti možda neke informacije o tome gde se može jeftinije boraviti, kako se može doći, šta Crna Gora i u nekom festivalskom smislu može ponuditi tokom letnjih meseci. Tako da, eto, pozivam sve koji imaju vremena u petak popodne oko 5, bit će nekoliko predstavnika nacionalne turističke organizacije na njihovom štandu, a i njihova direktorka će na manifestaciji dati ekskluzivne informacije o tome kako je letovati u Crnoj Gori ove godine.
kažu da im ide bolje. Da, da šta im se... kažu? Eto da otkrijemo bar nešto i neku informaciju da i sada damo. Beleže porast, u principu nema više onih nekih logističkih problema kojih je bilo ranije. Zaista infrastrukturno napreduju, imaju veliki, veliki, veliki broj opet turista iz Srbije. Naravno imaju su tradicionalno nešto malo više Rusa, ali ja bih kao skromni samo organizator ostavila stručnjacima iz nacionalne turističke da to tokom dva dana objasne posetiocima učenja. Dakle, petak 30. jun i subota 1. jul, onako, dođite, prošetajte, malo se informišete i bit će vam sigurno interesantnija. Dakle, bliža Crna Gora kao turistička destinacija, to sam sigurno ubeđena. Šta te očekuje to za ta dva dana? Jeste, od 10. uveče do 10. uveče. Šta još će moći da saznaju i da vide posetioci? Informacije o tome koji su hoteli aktuelni, koje su dakle aktuelne akcije, popusti nacionalnog avioprevoznika, kako funkcionišu roaming tarife, da li ih ima, da li ih nema. Mislim, ta nacionalna crnogorska telekomunikacijska kompanija zaista ima sjajne uslove, tako da kad razgovarate u Crnoj Gori iz Srbije ste ili iz neke druge zemlje, niste onako baš, da kažem, totalno kažnjeni, nego imate jako, jako dobre uslove, što su lepe vesti i nadam se da je to razlog više da se svrati do ušća u petak i subotu i naravno da se odluče vaši gledalci i naši, nadam se, dragi gosti da letuju ove godine možda ponovo. Da li će moći možda posetioci da saznaju i možda kako jeftinije da prođu kako i da nađu da ne? Neki dobar, a jeftinije? Kako da ne? Zato savjetujem. Vi ćete tu nekoliko štandova na mini sajmu, obiđite štandiće i dobit ćete sigurno korisne informacije. Možda ćete učestvovati u nekim aktivacijama gde ćete moći dobiti neke popuste. Naravno, tu je crnogorsko vino koje je fenomenalno. Mislim da će biti nekih popusta na vino tokom tih dva dana. Tako da, kako mi obično kažemo, zabava tog tipa, odnosno ova manifestacija ovog tipa nema ulaznicu, a može se doći, dakle, besplatno i nešto saznati, malo se zabaviti. Ušće jeste mesto na kome u principu se rade događaje koji su na radost svih generacija. Tako da meni je izuzetno zadovoljstvo da smo ovog puta tamo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Eto, pozivamo sve da se informišemo malo više o Crnoj Gori. Upravo to mogu učiniti u petak i subotu. Tako. Hvala još jedno. Od 17 časova čini. Ceo dan. Od 10 do 22 je naravno promocija, ali svečano otvaranje u petak u 17 časova. Hvala puno na izdvojenom vremenu. A svakako, eto, da podsjetimo da oni koji ostaju u Beogradu tokom letnje sezone, danas se otvara kupališna sezona na Adi sa dizanjem plave zastavice. Dakle, voda je jako dobrog kvaliteta.